Dobar dan, poštovani ljubitelji sporta. Moje ime je Predrag Vasić, a vi gledate kviz koji se zove Soccer Hat Trick. Ulice su prazne jer svi prate svetsko prvenstvo, ali je zato galerija puna posetilaca. A mi idemo da vidimo ko će od njih želiti da učestvuje u našem kvizu i tako osvojiti glavnu nagradu, a to je ova lopta sa kojom se igra na svetskom prvenstvu. Uživajte! Čuvena avenija Beograd, Soccer Hat Trick kviz. Idemo u potragu za takmičarima i da vidimo da li će uspeti da osvoje ovu loptu. Pravila su jako jednostavna. Ja sam nekada bio Italija u Montevideu, a kaj prirodno će biti Italija i našim dragim divnim takmičarima. Evo, ko dolazi u galeriju može ovde da vidi maketu, može da se upoznam sa galerijom. Ćao Mila, hoćeš da učestvuješ? Naravno. Ej, da moraš da pogodiš na gol, može? Ajde. Evo ga. I... Bravo. Hvala. Bravo, zdravo. Hvala. Ti zoveš baš Kristina? Kristina, tako je. Kako znam, ej, a nisam čak ni video da se zove Kristina. Majke, sakrila sam od tebe. Video sam sve, ej. Ćao, Kristina, divno si. Pošto si pogodila go i želiš da učestvuješ u našem kvizu. Naravno. Ti dobiješ od naših prijatelja Soccer jednu majicu. Okej. Okay. I ja bih te zamolio eto da je obučeš, ali može? Može. Dogovoreno. Ajde. Eto, divno. Preko bravo. Svega ovoga, prelepo. Pa da. Ajde. A što da ne? Što da ne? Dele, majica tako da, lepa majica, divna. Prelepo. Kao što si ti divna i ova maketa. Si ti pravila ovu maketu? Jesam, sama ručno. Stvarno? Da. Svaka čast. Šalim se. znači nisi? Znači nisam. A hoćeš da pogodiš na ovo prvo pitanje? Ajde. Hoćeš? Hoćeš. Si spremna? Da. Ajde. Ko je postigao prvi pogodak na svetskom prvenstvu u Kataru? Po da? Dobro. Valencija ili po D? Kane. Valencija. Čuče, pa znaš koja je to utakmica? Naravno. I to si gledala, tako? Da, jesam. Ti si car, bravo, Kristina. To je tačan odgovor. Ti dobijaš od naših prijatelji Sokera jedan voucher od 2000 dinara. Hvala, znači, hvala. Sigurno znaš da je kapiten Ekvadora Ener Valencija sa dva gola na ostvarenju svetskog prvenstva doneo sva tri boda ovoj svojoj reprezentaciji. Naravno, to sam sve znala. Stvarno? Ozbiljno. Opetno lažeš ili? Ne, stvarno, pratim. Bro, Kristina, ti si veliki car. Hvala, takođe. Idemo onda na drugo pitanje. Ajde, može. Protiv koga je Mošo Marjanović postigao gol u Montevideo? Pod A, Brazila, pod B, Bolivije ili pod C, Urugvaja? Pod C, Urugvaja. Polako. Razmisli, vidi kako šta. Dobro. Možemo pravilo, kad ne znaš koji odgovor da daš... Uglavnom je B. Znači pod... B. Pa to je bre, Kristinček, bre, tačan odgovor, bre. Hvala. I ti dobijaš, mila moja. Jednu lepu majicu. Hvala, je. Prelepa. Stvarno prelepa. Prelepa. Divno. Reci mi, Kristina, pošto je toliko veliki car, da li skupiš možda stičice? Fale mi još neke, ali da kažemo da. Da voziš kola? Nažalost, ne. Znači, fale ti auto? Znači, da. Znači, ovako. Ako već skupiš stičice, pazi sad ovu akciju. Dobro. Sokerove stičice potraži i parkiraj BMW u garaži. Je zanimljivo. Mnogo dobar slogan, da. A normalno, i ulazi u uši. Odmah. Tako da, ništa ti kad završiš s poslom, bam, dobar dan, sličice, dođeš lepo na ovo radno mesto u Bembarici ili tako, rešim. Naravno. Može, Kristinček, ti si jedan veliki car i idemo na treće pitanje odmah, može? Može. Ovo pitanje sigurno znaš. Ko je proglašen za najboljeg mladog igrača na svetskom prvenstvu 1990. godine? Dobro, imam li ponuđene odgovore? Nemoš. Imaš još 15 sekundi, bukvalno 4, 3, 2, 1, 0,5, 0,3. Ne znam. Znam, razočarala sam vas, ali ne znam. Kristina, Robert Prosinečki. Joj, na vrh jezika mi bio. Stvarno? Na vrhu jezika, da. Da si pogodila novo pitanje, sada bi dobila ovu loptu. Jaooj. Sa kojom si igra na svetskom prvenstvu. Dala sam gol. Dala si gol, to je za učešće u kvizu. Okej. Ali vidi, Kristinček, dobiješ BMW-a, dobiješ neke parice na sokeru. Odlično. I odeš u sport zon i kupiš ovu loptu. Prelepo. To sada znam što ću da radim. Pa ne, ovo kako. Kristinček, divna si. Drago mi da sam te upoznao. Hvala ti što si učestvovala u našem kvizu. Želim da ostaneš tako naspijana, pozitivna i dobra. Takođe. I eto, želim ti sve najčarobnije od srca.
Takođe, i celoj ekipi. Hvala puno. Dobra, može jedan šut na go. Vi. Na go. Bam! Zdravo. Ćao, ja sam Peđa. Tamara, drago mi je. Vidi, Tamara, pošto si pogodila go i imaš pravo da učestvuješ u našoj kvizu. Da li želiš? Može. Pitanje su, je laka? Može. Može? Može. Tamarica, to je divno. Vidi, imaš 18 godina, imaš. Divno, vidi. Pošto su tako veliki car, ti dobiješ od naših prijatelja i svakog jednu majicu. Hvala. Tamarica, da mogu te zamolim da je obučeš pa da budemo u istom timu i da nekako ovako brzo prebrdimo ova tri pitanja. Nije problem. Može. Divno. Ali vratit ćemo, sad. Ako mogu da uđem. Ma kako ne možeš, ej. Dobro. Ma može, divno. Bra, Tamara, znači, spremna si. Znaš nešto o futbolu? Malo. Malo? Aha. Divno, onda znaš i odgovor na ovo prvo pitanje koje je vrlo lako. Ko je za nas postigao dva gola protiv Španije u osmini finala 90. godine? Mitrović. Očekaj, bro, devet. Šali se, nema. Znači, pod A, Dragan Stojković, Pixi, ili pod B, Darko Pančev? Pixi. Ma, bravo, bre, legendo, bre, Tamarice, to je tačan odgovor. I ti dobioš od naših prijatelja i sokera jedan voucher od 2 samo dinara. Hvala. Lepo to, jel može? Vidim, znači, prvo pitanje je prebrođeno, što se kaže, idemo na drugo pitanje. Može? Koja država je zauzela 4. mesto na mundijalu 94. godine? Znači, pod A, Rumunija, pod B, Mađarska ili pod C, Bugarska? Ako ne znaš pitanje, mogu da ti pomogne nekako, pola. 4. mesto? Znači, 4. mesto, da. Na mundijalu 94. godine. Pod A, Rumunija, pod B, Mađarska ili pod C, Bugarska? Bugarska. Jesi sigurno? 100%. Misliš da ovo nije moje trik pitanje? Ne, Bugarska. Hvala. To je tačan odgovor. A da li znaš da je Bugarska u polufinalu eliminisala od reprezentacije Italije, a u borbi za treće mjesto izgubila je od Švedske rezultatom 4-0? Da li si se to znala? Nisam. A recimo da si znala. Znala sam. A tako je, bre, normalno si znala, Tamarice. Ovo je svake čast i dobijaš isto jednu lepu majicu. Vidim, mi kakav je majica. Orlovi, može. Nam se sviđa. Dobra majica. 10. Može? 10-ka, svaka čast. Hvala. Da možemo na treće pitanje? Može. Kako se zove najstariji strelac u finalu mundijala? Ja ne mogu ti pomoći, Milan. A nema ponuđen odgovor? Nema, nažalost. Najstariji strelac? Da. Mundijala. Mogu ti pomoći ovako, ako baš brzo vidiš. Aj, opet. Ne vidim. Tačan odgovor je Nils Lidholm. Ste čuli rekli da smo iza njega? Nisam. Verujte mi, nisam ni ja, ali vidite, on je Šveđanin. Nils Lidholm i on je imao više od 35 godina kada je za svoju reprezentaciju postigao pogodak protiv Brazila u finalu prvenstva 1958. godine. Tako da, nešto smo i naučili. Tamarice, mnogo mi je žao što nisi osvojila hat-trick, ali vidi da si pogodila, osvojila bi ovu loptu. Nema veze. S onom kojom si igrao u Kataru. Da. Ali osvojila si dve nagrade. Hvala. To isto okej. Okay. Majica, voucher, zapravo dve majice. I lepo može neke pare da osvojiš u Sokerici, odeš u Sport Zone, kupiš ovu loptu i je to. Tako je. Možda ti zaigraš klub, otko znaš. Hvala. Nikad nije kasno. Hvala puno. E, hvala vam puno. Hvala. Divni ste, želim vam sve najbolje. Ćao. Doviđenja. Najveća nagradna igra. Do 5. januara soker sličice potraži i parkiraj BMW u garaži. Pravi igrači na pravom mestu. Sokerbet. Najbolje auto. Znam Jugo Kabel. No. Sve za fudbal na jednom mestu u Sport Zonu. Tošin Bunar 190 na stadionu FK Radnički, Novi Beograd. sportzon.rs. To bi bilo sve od nas. Hvala što ste gledali Soccer Hat Trick. Ostanite uz kanale Arena Sport. A u međuvremenu, doživimo mundijal u galeriji. Od 20. novembra do 18. decembra uz besplatno gledanje utakmica i dobru zabavu na Savskom trgu. Vidimo se!